Iscelivao bolesne, vaskrsavao mrtve, tešio ojađenje i ožalošćene, činio velika čuda i veliki se narod tiskao oko njega, a Gospod blagi je činio čuda iscelenja i danas se govori o iscelenju krvotočive žene koja ga je se samo dotakla, koja je imala toliku veru Gospoda Hrista i izgovorila je samo ako se dotakne haljine njegove ozdraviću. I tako je bilo, ona se dotače haljine njegove i ozdravi, a on upita kome se to doteče, a ona se onako posramila i sve to, jer jednostavno Gospod blagi imao je silu i dovoljno je bilo samo da se dotaknu haljine njegove i on je činio čuda. A ovde, u ovom svetom evanđelju govori se i o vaskrsenju Jajirove ćeri. Jajir je bio starešina sinagoge, visoki dostojanstvenik u jevrejskom narodu i on je imao jediniću kćer koja se razbolela i umrla. I on se obratio Gospodu da dođe da isceli kćer njegovu, a svi su se podsmevali Gospodu Hristu, podpehivali Gospodu Hristu, književnici i fariseji nisu verovali, podsmevali su se, a Gospod blagi je krenuo i došao je i rekao je, nije umrla nego spava. I opet je bilo posmeha Gospodu Hristu, a on je uhvati za ruku i kaže, devojko, tebi govorim, ustani. I ustade devojka i dadeš joj da jede. Gospod je tako zapovedio. Gospod je blagi tako činio čuda, tako je, kako da kažem, dok je bio ovde još na zemlji, propovedao svoje sveto evanđelje, a potvrđivao je to čudima koje je činio. I narod je verovao, kaže, i tako je bilo u narodu, i u narodu beše jedno srce i jedna duša. Svi su bili jedinstveni verom u Gospoda Hrista i svi su se divili njegovim čudima i iseljenima koja su se događala. Gospod blagi je pokazao cilu svoju da je on nije običan čovek, nego da je Bogo čovek, da je on sin Boži, jedinorodni sin Boži. Zato kažem i mi u crkvi pravoslavnoj verujemo u Gospoda Isusa Hrista, verujemo u njegovo sveto evanđelje, verujemo u svaku njegovu reč i tako postimo, Bogu se molimo i verujemo u Gospoda Isusa Hrista, spasavamo duše svoje. Zato kažem, čitanje svetog evanđelja donosi veliku blagodat svakom čoveku i u svakom domu pravoslavnom treba da se čita sveto evanđelje, treba da se čita sveto pismo, jer su to reči Duha Svetoga i u njima je sila velika.
Eto kako mi pravoslavni hrišćani, šta je sve nama dato, šta je sve nama dato, šta sve imamo. Imamo i svetitelje Božije, počev od svetih apostola i od svetih otaca u crkvi Božijoj. Sve nam je protumačeno, sve nam je dato, jer su sveti Božiji ljudi Duhom Svetim protumačili sveto evanđelje. Mi imamo sveto predanje koje nam je dato i ostavljeno. Znači, sve nam je dato, samo treba da verujemo i Gospod će nas prosvetiti i uputiti šta će, kako da činimo i šta da činimo i u koje vreme treba da to činimo, tako da mi živeći u crkvi Božijoj toprideni smo blagodaću Božijom i milošću Božijom. Zato treba da se trudimo na prvom mestu da verujemo u Gospoda Isusa Hrista kao Sina Božijega, a ostalo da postimo, da se Bogu molimo, da činimo dobra dela, da bi nas prepoznao Gospod i prepoznao Gospod i u svoje vreme primio u carstvo svoje nebesko, gde ćemo i mi sa svim svetim anđelima i svima svetima slaviti jednoga Boga u tri lica, Otca i Sina i Svetoga Duha, kroz sve koje su u večnost. Amin. Bog vas blagoslovio, svako dobro darovao, Hristos vas prese. Thank you.